naravno da imam saznanja i da pratimo to iz dana u dan. Vi znate koliko je na početku bilo problema da snabdemo naše zdravstvene ustanove dole. Međutim, mi smo se snašli i trenutno apsolutno sve potrebe su zadovoljene i sve naše zdravstvene ustanove imaju sve ono što im je neophodno da bi nastavili da rade. Najiskrenije se nadam da će se te, ne znam ni kako da nazovem, te takse, da će biti što pre ukinuti i da jednostavno naši građani dole neće više morati da strepe i da razmišljaju da li će uspeti da stigne lek do njih ili neće. Jer tu se jednostavno radi o humanosti, o ljudskim pravima, o svim tim stvarima koje mislim da naši građani nisu mogli da osete u ovom periodu kada su uvedene takse. Nastavit ćemo da vodimo računa i mislim da ćemo uspeti u tome.